mazao knjigu, a sad si sretan. Daj Eni knjigu. Ena čita knjigu. Ena čita knjigu. Ena čita knjigu. Kuša ona vidi sebe u odrazu pa kaže Ena. Ja čitati. Može Filip čita knjigu. Išao Medo u šumicu. U šumiću. Išao Medo u dućan. Nije rekao dobar dan. Već je rekao dobro veče, nakloni se i uteče.